Evo da iskoristim ovu priliku i moram da spitam, prošao je referendum i vidim da se dosta oko toga pričalo, ne pričalo. Surova istina je da je ovo definitivno poraz našeg dragog predsjednika, gospodina Aleksandra Vučića, i da je jednostavno ovo mu je pokazalo da ne piše mu se dobro u nekoj perspektivi. Kakav je vas stav po tom pitanju? Da li je, smatrate da je morao više da, iako su se oni zaista potrudili, jel tako, da pokradu koliko se krasti moglo, ali opet, brka kap. Pa, kako da kažem, tu postoje, ono što ste rekli, barem dve stvari koje su upitne. Ova druga, da li su krali ili nisu krali, obično, kako da kažem, svaka vlast kraducka, pa verovatno da je ova vlast kraducka. Nije li Velja to smatrao potpuno normalnim, jel, i tako dalje. A drugo je opšta ocena o tome da je reč o porazu. Ima više, čini mi se, okolnosti zbog kojih je, pretpostavljam da je čitav argument o porazu sačinjen od toga da je jako mala izlaznost u pitanju. To zvuči veoma logično. Ipak, čak i kada pogledate dosta važnije referendume koje se održavaju u Europskoj uniji, izlaznost nije veća ili nije bar značajno veća. Naravno, ukoliko nije u pitanju nekakav Brexit ili tako nešto, pa i tada, opet ostane nekakvih 30-40% ljudi koji ne izađu. Druga okolnost koja opravdava malu izlaznost je stručnost pitanja o kome se radi. Ovde je navodno blizu polovine ljudi za ulazak u Europsku uniju, ali Bože moj, oni su takođe protiv Vučića. I ako se glasa na referendumu na kome bi svaka od prozapadnih stranaka kod nas, to jest, da kažemo, prounijatskih stranaka kod nas, u stvari morala da pravi isti takav referendum i ne bi imala sigurno bolju izlaznost po tom pitanju. Ja kažem, osim toga, samo referendumsko pitanje nije nekakvo pitanje koje je naročito poznato običnom građaninu. Nažalost, svi znamo da je pravnički govor i postao jedan govor u okviru samog govora, ma o kom jeziku da se radi. Mi vidimo da se važne stvari često izražavaju pravničkim govorom. U javnosti koja je učestvovala, naravno, u raspravi oko tog referenduma, koliko shvatam, i od onih koji su izašli, to je negde 60-40% otprilike bilo. Drugim rečima, bilo je ljudi koji su ipak bili zainteresovani za to da kažu svoje mišljenje, pa makar ono bilo i da kažemo, negativno za vlast. Nema sumnje da je sama izlaznost, da je sama izlaznost nije dala vlasti za neko pravo, ali veliki broj ljudi nije zapravo znao za šta da glasa. Mi vidimo da je i vladajuća stranka sama po sebi bila podeljena po tom pitanju i da su verovatno neki njeni članovi, možda su samo njeni članovi izašli, pa onda nije 40% glasalo ovako, a 60% kao u korist, to jest u interesu stranke, ako je to interes stranke. Naime, o Venecijanskoj komisiji koja je inspirator pravi za ovaj referendum, odnosno o našem usaglašavanju sa predlozima dotične komisije, to jest da se sudstvo bira samo, ja moram da kažem da nisam bio za jedan takav referendum, jer je to zaista jedno, čini mi se, ne prvo obavezivanje naše vlasti na nešto što izgleda zapravo niko nije ni tražio.
Ali, znate, kad se obavežete za nešto, onda posle vas to zahtevaju. Tako su se žuti naguzili 2007. godine, pa smo dobili Bolonjsku deklaraciju, iako niko od nas nije tražio da prihvatimo bilo kakvu Bolonjsku deklaraciju. A evo sada nam škola pati i kritikujemo obrazovanje i tako dalje, a upravo je tadašnja vlast to uradila u tom slučaju sa našim obrazovanjem. Meni se čini da pomalo toga ima i ovde. Prividno pitanje je, dakle, bilo da zapravo treba depolitizovati izbor sudija, jer oni tada neće biti pod pritiskom političke vlasti prilikom njihovog izbora i navodno onda prilikom njihovog rada. Ali kad kažemo da su u pitanju politički pritisci, Boga mi, bilo i onih ljudi koji su zastupali vrlo zdrav stav, to nisu naravno jedini pritisci. Zainteresovane strane mogu takođe da vrše pritiske na sudstvo i mnogi drugi ljudi mogu da vrše pritiske na sudstvo, recimo mogu da vrše korporacije. U tom slučaju da se to sudstvo ponaša sasvim nezavisno, tako što ima jednog člana tog Visokog saveta sudstva i mislim još jednog, koji u stvari nemaju nikakve, da kažemo, diskriminišuće neke ingerencije koje bi mogle nešto da učine tom savetu sudstva, koji sada postaje u ime svega to telo. Drugim rečima, ideja je o tome, i takva ideja je da se sudstvo potpuno oslobodi te političkog utjecaja. Ipak vidimo da to, međutim, gotovo nigde nije slučaj. I da smo mi i ja mislim, ne u Evropskoj uniji, nego u čitavoj Evropi prvi koji ćemo imati to potpuno nezavisno, takozvano potpuno nezavisno sudstvo. I sada je to postalo uslov, dakle, da budemo bolji od onih koji postavljaju kriterijume. I to najbolje vidi, to najbolje govori o ovom dobu anomije, a anomija je uvek kada je potpuno bezakonje, kada je u pitanju vladavina zapravo sile. Jer vidimo da su se odavno sve iluzije od promene, da kažemo, aristokratskih režima u građanske režime ispostavile već kao zabluda. Onda i osvetinja građanskog društva kao ugovor postala je smešna. To vidimo, a ugovori su ne samo ovi ekonomski ugovori, i politički ugovori su ugovori, pa i politički dogovori. Vidimo da danas bilo privredni ugovor, bilo politički ugovor, pa to da i ne važi, ukoliko stoji iza njega, znači, ogromna sila. U tom smislu, izručivati sudstvo i stavljati ga u nezavisnu, takozvanu nezavisnu situaciju, meni se čini da je to zapravo izručivanje sudstva u korupciju, izručivanje sudstva u jedno otuđenje u kome ćemo imati sada jednu sudokratiju koja će da se formira, koja će biti potpuno nezavisna i utoliko više budući da je nezavisna od svih poluga države, zapravo korumpirana. Ona će se naravno rado korumpirati jer i u ovom sudstvu koje smo imali ono nije bilo korumpirano jedino zbog toga što su sudije prilikom prvog izbora birali, dakle, poslanici Narodne skupštine. U tom smislu, neko je smatrao, pretpostavljamo, vlast da je veoma, veoma dobro ispuniti ovu obavezu, oko koje se verovatno već prethodna vlast zadužila, da kažemo, da će to biti, pa onda pada, jel da, i to nam se često dešava, na solidnu državu da vraća dugove, odnosno da ispunjava ono što je neko već drugi uradio. To vidimo i kad je u pitanju Rio Tinto, to vidimo i u nekim političkim dogovorima, to vidimo i kao nemogućnost da se odreknemo te proklete Bolonjske deklaracije i sličnih gluposti u koje smo svojim, da kažemo, udvorištvom zapali.
to je ono, da kažemo, udvorištvo koje, kao što znamo, ono nikada nije besplatno, ono se uvek plaća. Tako i ovde izgleda da smo ovim referendumom platili, ili je narod pokazao svojom slabom izlaznošću da ne ceni u velikoj meri udvorištvo koje u ovom smislu izgleda kao jedino razumno. Sad, da kažem, od kada je zapravo zahtev da se naše sudstvo prilagodi takozvanom nezavisnom sudstvu, odnosno stavu Venecijanske komisije, ne bih mogao tačno da kažem, ali to me nije baš 2-3 godine, mislim da tome ima dosta više. Tako da je moguće da je to i već jedna dugoročna obaveza koju smo, ko zna kada, već preuzeli, možda na početku vlasti ove vlasti ili možda na krajevima prethodne, da se usaglasimo sa takozvanim evropskim sudstvom, odnosno u ovom pogledu sa evropskim pravosuđem, u cilju opšteg uklapanja naše politike i naših standarda sa standardima Evropske unije. Nažalost, u ovom slučaju mi nemamo taj standard u Evropskoj uniji i čini mi se da je to barem onima, kako da kažemo, relativno obaveštenim građanima koji su zainteresovani, u velikoj meri zvučalo glupo. Ako nemamo evropski standard, zašto bismo mi pravili nadevropski standard ili prihvatali? S druge strane, neko bi kazao, ali zaista, a zašto ne bismo prihvatili, na primjer, stav o nezavisnom sudstvu kao nečemu što je dobro za nas? Pa možda zato ne bismo prihvatili, jer to i neće biti nikakvo nezavisno sudstvo, jer nije dovoljno da vi razglasite u stvari Narodnu skupštinu da biste dobili nezavisno sudstvo. Koliko ja znam, možda narodni poslanici nisu nikada ni bili na prvom mestu među onima koji su uticali na sudstvo, a sudije su mogle po disciplinskom postupku da budu isterani iz sudskog postupka i pre ovog referenduma, to jest i u vreme kada ih je birala Narodna skupština. U tom smislu, vi ste u pravu da je vlast dobila neku vrstu šamara. Da li je to kraj ove vlasti, to čini mi se da niko u ovom trenutku ne zna. Ja mislim da postoje velike mogućnosti da to bude kraj ove vlasti, ali je pitanje do koje mere je strani faktor u tome spreman da ide. Jer ako budemo dobili jednaku situaciju kao 5. oktobra 2000, da se razni ljudi iz potpuno uzajamno nesaglasnih razloga saglase oko jedne stvari, vidimo da to nije već rezultovalo dobrim rezultatom. Pogotovo jedan sujevedni stav u kome sve će biti dobro ako on ode. Već smo to imali kada je odlazio Milošević. I danas se već vide još uvek oni koji su se tako radovali njegovom odlasku, drugim rečima, koji su i sami smatrali, barem naivno, da će sve biti dobro kad njega ne bude bilo, to jest kad on ode, ili su već bili autošovinisti i mrzeli sobstveni narod, odnosno svoje sobstvene poreklo, odnosno svoju sobstvenu zemlju. U ovom slučaju, mislim da sama vlast ne može mnogo sada da učini, zato što je, po mom sudu, jako velika propaganda. Kada nam dolazi, evo danas je došla neka hladovina, kažu, sa severa Evrope, i onda su agencijske vesti govori o severu Evrope. Ali je spikerka na RTS-u otprilike 3 puta ili 4 puta sa izrazitom naklonošću ponovila da to stiže iz Rusije. Hoću da kažem, neka vrsta propagande koja će biti i antiruska, i antivlast, i anti sve ovoga što se u Srbiji dešava poslednjih 9 ili 10 godina, kako ko hoće nek uzme, mislim da bismo jednog dana mogli da se kajemo što barem ne nađemo među onima koji su protiv ove vlasti nekoga, znate, ko ima program, ko ima ideju, ko zna šta bi uradio u ovom slučaju, koji bi takođe mogao da kaže za 10 godina, evo vidite, ja vodim potpuno drugačiju politiku i nisam zanemario ni socijalnu stranu stvari, ni ekološku stranu stvari, a evo, dohodak se povećava, prosečna plata je povećana i tako dalje. I napokon,
I napokon, čini mi se da je jedan veliki relativizam u tom pogledu vlada u celokupnoj javnosti. Ja moram da ispitam nešto, sad ste spomenuli, da, naravno da je prosto, to smo mi već i pričali, da ta famozna mesijanska uloga lidera, pa zatim narod sam želi jednog vođu koji rešava sve i tako dalje. E sad, i naravno da se uvek sa nadom i strpljenjem očekuju da ovo i ovde dođe drugi koji će da reši sve probleme. Ali moje pitanje je sledeće, zašto mi imamo te probleme sa promenom lidera? Što ih ne bi menjali na te 4 godine? Ne valjaš, idi brate, doći neko drugi, jednostavno nekako iz tog kvantiteta da mi stvorimo kvalitet. Jer ovako vidimo da prosto bremzamo, da mi imamo jednu seriju iz, kako da kažem, iz jedne stanice, iz jednog skoka u drugi, sve lošije i lošije vladare. Znači, od, ne znam, 903. na ovamo, nemamo ni jednog koji je bio bolji od prethodnika, svi su bili gori. I to je ta, kako da kažem, neki nesetni usud, a svi su vladali i tako. Osim najvećeg srpskog vladara svih vremena, Josipa Broza, koji je vladao s celih 30 i nešto, koliko, 40 godina. Boga mi, 35 godina, da, od oslobođenja. On je skoro ko kralj Milutin. Od oslobođenja do upokojenja. I to mu dođe kao neko oslobođenje, da. Od oslobođenja do oslobođenja. Da, pa... vi ja ćemo se složiti da u nekoj modernoj istoriji Srba, barem u 200 godina ovih poznijih, nije mnogo vladara ovde bilo koji su preživali sobstvenu vladavinu, da kažemo. S jedne strane, slobodarski duh ljudi koji ne vole lošu vladavinu, pa možda negde i onaj urotnički duh vlastele, da kažemo nekakve, je sigurno tome doprinuo, ali sigurno je doprinjela i ljubav prema vlasti koje su osetili naši moderni vladari od Karađorđa, dakle na ovamo. Ja verujem da je i uopšte nema većeg zadovoljstva nego što je vlast. Vlast ispunjava onu jednu jedinu želju u kojoj se čoveča, ljudska želja, kako da kažem, degeneris, implodirala, moglo bi tako da kažemo. Kao da se u neko, znate, ta ljudska želja gde je neko želeo da se popne na Mont Blanc ili na Mont Everest, gde je neko želeo da bude fudbaler ili nešto, je pomalo degenerisala u jednu bezubu želju u volji za moć, u neko bezubo hoće da mogu. I u tom smislu politika najviše pojedincima omogućava tih hoće da mogu. Nije li najbolji primer za to prekrasno ostrvo Jeffreya Epsteina? Ali u ovim manjim zemljama kao što je Srbija, ili da kažemo manje suverenim, koliko god se Srbija trudila na ovaj ili na ovaj način, pod ovom ili onom vlašću čak, da bar u nekoj meri ostane suverena, promene se mnogo lakše događaju. Tamo gde se promene ne događaju, gde se sve navodno dešava demokratski, mirno i tako dalje, u stvari često i nisu neke promene. Mi pravimo s obzirom na poslednje sukobe, poslednje godišnje sukobe između Demokratske stranke Sjedinjenih Država i takozvane Republikanske stranke, o tome da, ne znam, Srbi su skloniji republikancima nego demokratama i tako dalje, iako je ova takozvana Evropska Srbija i u Srbiji sklonija naravno Demokratskoj stranci nego Republikanskoj stranci. A nacionalisti su kao skloniji Republikanskoj stranci. Kao da mi uopšte učestvujemo u tom žrebu. Oni ne mogu da shvate, mi smo licemerni, s jedne strane hoćemo da uložimo svoju realnost, s druge strane se pravimo da smo slobodni kao što je Rusija slobodna. Pa može nekome da kaže, slušaj bre, si ti normalan, kakve veze ti možeš, šta ti meni možeš da kažeš o trupama na mojoj teritoriji? Ti si bre došao bre, možemo kaže sikter, a mi ne možemo nikome da kažemo sikter, mi smo... još uvek, ili barem većina nas to tako vidi, ja nisam siguran u celu tu priču i tu možda se traži u, da kažemo, nekom lucidnom shvatanju srpske istorije, neka vrsta srpske šanse, ali ako gledamo ovako nekakav mainstream, onda to prevlađivanje nekako utiska o tome da smo mi tako neki mali narod, neki srednji narod sa istorijom koja je više ili manje slavna, sa
moralnim vrednostima koje eto tako lako ostavljamo za sobom, a o kojima tako lako, kako volimo da pričamo. A zapravo smo izgubili i reč, zapravo smo izgubili i poštenje i zapravo smo postali veće udvorica nego što smo bili. Možda smo jedine takve udvorice bili kod ovog faraona što se izležava tamo na Dedinju. Ali ako mislim da ako se izležava uopšte situacija u moralnom pogledu od njegovog vremena do danas nije bolja. Ja vidim da neki glumci, starije glumce, skoro sam nekoga slušao starijeg glumaca, pa kaže, znate, mi smo, ne znam, pre 40 ili 50 godina mislili da je drugarstvo, da je ovo ili da je ono. Ne, pre 40-50 godina je to već odavno pokvareno. I ako bismo još čak bili, da kažemo, trendi, pa onda gledali šta je u to vreme bilo u svetu, sve ono što je danas kod nas već je tada bilo u svetu i onda, naravno, kako da kažemo, onaj to kamenčić koji pravi da koncentrične krugove u vodi, neki talasi stižu malo kasnije, pa evo i mi sada imamo nešto tako. Ipak, meni se čini da bez obzira, dakle, da bez obzira na nekakve istovetne procese, još uvek podneblje isto i tako dalje, igra neku ulogu, to jest da sistem nije dovoljno savršen da sasvim u svakoj meri to skrši. A što se vladara tiče, ovde je, bojim se, jedna druga stvar koja je zajednička za jedan veliki deo sveta, čini mi se, koja se dešava. To su već gotovo svakome dosadne, ja to nazivam preventivnim kontrarevolucijama. Mi smo imali jednu 2000-te. Prva, čini mi se, je bila u Rumuniji, barem u evropskim okvirima, 1989. A mi smo i tada mislili da ćemo mi da budemo nekakvi Evropljani i da slavno prenosimo pad Nikolaja Čaušeskova i tamo, jel da, rumunskih komunista. Pa smo odigrali ulogu satelita kojem se jedan Tanjug, koji je inače kupila neka druga organizacija, tako da original Tanjuga više nema, ponosio što smo, eto, prenosili direktno, navodno, oslobađanje, jel? Znate, to je takozvano oslobađanje. Baš vidimo čega su se tu Rumuni oslobodili i koliko su se sreće nasrećili od Nikolaja Čaušeskova na ovamo. Posebno uzev u obzir to da je Nikolaj Čaušesku u trenutku kad je ubijen ostavio nula dinara Rumunima kao dug. Od tada na ovamo dešavalo se mnogo toga. Mnogo toga je patentirano kod nas. Recimo, neke stvari koje su prethodno rađene i mislili smo da se to radi samo u Latinskoj Americi, prethodile su to i Rumuniji. A onda se ta metodologija koju su otporaši imali u obliku knjige Gina Sharpa Od diktature do demokratije, odnosno 198 načina nenasilne borbe protiv pod navodnicima režima. Znate, vi danas imate upotrebu reći režim kao da režim znači nešto loše. Režim je način rada. Kako nešto radi, tako da je režim sve, bio on dobar, možda bude on loš režim, ali režim je bez obzira je li on dobar ili loš. I to je naravno, to spada u neku vrstu igranja postistinom i sa rečima koje imaju svoju emotivnu vrednost. Vi ako kažete da je nešto režim, onda to sigurno ne valja, ali kršite činjenicu da je svaki režim režim, a svaka vlast je nekakav režim vlasti i utoliko je režim jedna zapravo potpuno sasvim neutralna reč koja se koristi isključivo emotivno. Ako se vratimo na ove naše vladare, mi moramo da vidimo da ne samo kod nas, nego potpuno i na istoku i na zapadu, dakle bilo u takozvanom kineskom kapitosocijalizmu ili u ovom ruskom kapitalizmu, jel? Ili u ovom kapitalizmu džinovskih korporacija, mi vidimo da se neke stvari međutim dešavaju permanentno, a to je insistiranje na takozvanom liderstvu. To je ono što savremeno građansko društvo bi ponajmanje trebalo da želi. Znači, šta su ti lideri? To smo promenili naziv, znači tehnički se menja naziv od menadžera na lider. Ali lider je i sam onaj koji vlada nekim polupsihološkim tehnikama, kao i menadžer,
i koji pored toga ima nekakve veze, inače će vraga moga on da bude lider. Ja sam video i u Rusiji i video sam i kineske takve škole u Rusiji, znamo koliko škola za lidere postoji na zapadu, znamo da u gotovo svakoj izjavi visokih američkih predstavnika, bilo da se radi o ministru inostranih poslova, bilo da se radi o predsedniku, stalno se nekako pročuje ta reč leadership, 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 i onda naravno imamo škole za lidere. Baš kao što smo imali škole za otporaše, imamo škole i za lidere. Jer su i neki od otporaša postali lideri. Mnogi od njih kada su rušili demokratski izabran režim Slobodana Miloševića su bili zapravo trenirane osobe za leadership, odnosno za trenere, za trenere za demokratiju. Te su sami bili posebno školovani u odnosu na one koje su inače zavodili. Sada imamo i to. I to izgleda da više ne znam, izgleda već i sami plaćamo ovaj sobstvenu propast. Dobro, ali kada spominjete leadership i kada spominjete lidere, evo konkretno, znači 5. oktobra, otporaši, mislim, aj se mi ne lažemo. To su klinci koje su manje više svi tukli u osnovnoj školi, koji su bili, ne znam, mislim, pola njih lopte videlo samo na slici, znači nema se zezamo, mislim, ko je od njih lider. Oni mogu da budu lideri u situaciji kada je promenjena definicija lidera. A znači, definicija lidera danas bi mogla da bude, recimo, iza tebe stoji Soroševa lova i ti, kako se zove, prodaješ i, naravno, američka vojna sila i onda si ti, kako se zove, veliki baja, a zapravo si izdajnik. Tako je, završio si kurs za lidera. I misliš da si mnogo pametan, a u stvari si jedna obrazovana, poluobrazovana seljačina. Da, mislim, da, da. Reći da su oni lideri, ili da je, ne znam, neki Joe Biden neki lider, onaj nesretni saksofonista sa ženom satanistkinjom, dobro i on je satanist, znači, gde su nestale, da uzmemo film, gde su nestale one baje nekada sa svetskog filma, svetske književnosti, ako hoćemo, da, da. Ko su danas jednostavno... Ko su danas neke baje? Ko su danas baje? Ne, ja, mislim, zato da... su oni izmišljeni kao lideri. I kao i obično postavljate uvek interesantno pitanje, zapravo, gde su ti junaci? Gde je taj, mislim da je sam film, i žao mi je što skrećemo diskusiju sa naše aktualne političke situacije na ove umetničke teme. Ali to je ista tema, da je sam film, da, jeste, naravno. Da, evo, možemo se vratiti na politiku. Ne, slažem se, ne moramo, utoliko pre što, evo, ja iskreno priznajem da se slažem sa velikom istinom da, koju rado i sam promovišem jer je prosto istinita, da od vremena velike serije Dinastija više film ne imitira život, nego život imitira film. Prema tome, čak i kada govorimo o filmskim junacima, kojih je film bio prepun, čini mi se da su i oni već tada zapravo govorili ono što je trebalo, ono što smo mi želeli da vidimo, da junaka ima. A vidimo da je, recimo, jedan veliki David Bowie već 74. 5. pevao valjda No More Heroes, ili su Stranglersi pevali 77. 8. isto to, potpuno svesni da je taj heroj iz filmova o kojima smo videli, taj koji je pun želje za slobodom, pun prave želje, pun snage pored ostalog, zdrav mentalno pored ostalog, da je taj čovjek u stvari umro, da je taj čovjek nestao, onako kao što je iz naše stvarnosti, ajte da kažemo, ma kako se to odnosilo neko širo, ne na našu kulturu, kao kada je Nietzsche rekao Bog je mrtav, pa onda vidimo da ljudi naprosto i sami ovako i onako postaju bezbožnici, i onda, znate, onda se sve kreće po toj nekoj inerciji. Sada kažemo, pa onda nam otpevaju kako, eto, nema više heroja, i David Bowie i Stranglersi, onda nam Talking Heads otpevaju da potpuno treba da prestanemo više sa razmišljanjem o bilo kakvom smislu, treba samo da živimo, i dobijemo taj postmoderni svet koji, kako da kažemo, oni koji su opterećeni smislom, još uvijek sa smislom doživljavaju, oni koji su već privučeni, to bismo mogli da nazovemo, kako da kažemo, besvešću oko toga. Drugim rečima, film je, kao što je tada produkovao heroje, dajući lažnu nadu, on jednako tako danas produkuje brojne distopije,
produkovao je, posle osim produkovanja heroja, produkovao je jedan veliki broj takozvanih slabih karaktera, tih gnjida koje se ne mogu od ničega odreći. Uostalom, svetom se uveliko promoviše takozvani hedonizam. Znate, danas je gotovo smešno da u Beogradu najveća seljačina, kad ga pitate šta misli o ovome ili onome, kakav je u odnosu prema svetu, kaže ja sam hedonist. On je zapravo svinja. To je konzument svega i svačega, jedan svaštojed, a ne nekakav hedonist. Hedonist bi još morao da bude obrazovan u ukusu, a kao što vidimo, svinja ne zna šta je dinja, uzme pa hrsa šta god joj date. Svinja ne zna šta je dobar film, nego gleda šta je ponuđeno na Apolonu. Imamo hollywoodske, imamo domaće. Dobar dan, šta ima? Imamo hollywoodske, imamo domaće. Kao da film ne postoji bez hollywoodskog filma, niti, jel? Pa i da film ne postoji bez hollywoodskog filma, bez današnjeg hollywoodskog filma, svakako može da postoji. Tako da bojim se da možda više o realnosti govori fantastičnost nekih savremenih filmova nego što sama stvarnost čini mi se da govori.